Da li si donao pare? Jesam. Izvolite. Hvala. Ajde sam da se čekam jednog čoveka. Ajde. Gde ovaj više? Sad će da dođe. Gde je više? Sad ću onda vidim. Amuniciju više. Otišim. Jebem ti municiju. Kakva je bila misija? Izgubili smo torbu. A stvarno? Hoćeš jedan metak u glavu? Nemojte šefe, molim vas, ja sam kriv. A hoćeš ti? Nemojte, molim vas, nemojte, molim vas. Čeka vas džip ispred, ajde napolje svi!
mi konobara, jebem njegovu mamu. Sad ću pozajmi njega. Konobar! Dobar dan. Dobar dan. Šta pije mladi gospodi? To do povodku. Jednu vodu. A gospodin? Jedno bure s vodom. Važ. Izvolite. Votka, votka, bure vode. Prijatan dan. Koju ću pušku? Sad će oni da vide svoga Boga. Sad će oni da vide. Tamara je mrtva. Da. Da, pomoć. Da li su one pičke? Sad ću ja da pozovem jedan helikopter. Šta je, bro? Adson, helikopter! Gde? Ovdje možda nas nađe. Što će da radimo? Hoćeš da bežimo? Ajde, ali kako? Ovako. Uživ sam. O jebo. Bilo je blizu. Za malo. Moram neko da ga sredim. Yeah, put it.
opet helikopter. Da li me zajebavaš? E, sad ću da se obračunam s tobom jedan na jedan. Ništa mi drugo ne preostaje. Sad je gotovo. Ne! Ne, ne, ne! U što je puklo to? U koji su ovi specijalci? Dođite, pičkes! Ajde, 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 ajde! Skođite me, kurac, ako se tete, jer što je pičkali mama Karina! A, dođite u mene, ako možete, jer što je pičkali mama Karina! A, dođite u mene, ako možete! Ajde, pičko, dođite u moj fajt! Dva na jedan! Mene ne treba puška za vas dvojcu! Limeni, ajde da završimo ovo! Ajde! Ja! Ja ću prvi! Dođi ovamo, sad ti! Otišao mi Đoka, e, jebi ga! Konačno si došao! Ovo je tvoj kraj! Zbogom! Ajde, pucaj! O, Bože! E, dođi mi sad! Gotovo je! Kraj! Lako noć. Kako si živ? Lijepo.